Tazi, a bukva ne bi rišta. Znaš, na hvar mu izvršta što. Rekao da se njegova mama i njera mama pripucavaju na trkonovinu, ali sam nekad sam vidjela samo naslov, jer sam nisam čitala što se čekao sam. Ja znam, volim stojko me zavljala. Rekao, ja to nisam neko čuo, jer ja ne slušam što tako priča. Ja sam to rekao i rekao sam da šta mi je rekao njen. Kao da nije takva napad, uopšte da ne znam šta je. E, to. To je tačno, to je rekao čovjek meni. Rekao je u kontekstu da je ovdje mnogo gora nego što je napad i da napad je mnogo bolje da je ovdje. To je rekao. Dobro sam namazala nokte, s obzirom samo moja. Očigledno je ovakva napad. Ova mi je ružnija. Pred ljudima kako je napad. Ovi prst nekako. Neću što stavljam nokt. Sviđaju mi se, pucaju mi brzo. Bro. Šta bre? Pa tvoje su dobro, ne znaš što je. Velika plota. Moje su očaj. Nikad nisam znao da masiram. Šta pričaš na to? Ja moram. Jackson dobro masira. Pa će neki stvari da mi stine, to će malo da me digne. Ja masiram po džepu. Sve ok, sve ono. Jel ti masiraš džepove? Samo da... Ona, bez pritiska i tenzije. Ko? Priča mi za Jovanu da... Kako da se... Pa smo vas usala. Pa da. Da, ali nemoj opet sad... Nije, da budete... Kao njih dvoje, ono, 24 sata zajedno. Pa nije, ja sjela tamo kao... Pa narančice, pa zbogi... To ne mogu da vedem, to ne usla. Evo! Jel te ne mrzi da prodavaš ovdje? Ima ispod, tačno ispod ovoga je. Šta ide treći? Šta ti je? Bole me leđa. Aha, ovo ovdje. Odvaljuje, ovo. Ne ovdje, nego ovdje ovo. To. Ispod zelene ove činije. Ti je kjesa, do kreveta mog ti je kjesa. Uče se me običaš, mi masirati. Ispod zelene? Šta imaš ovdje? Isto koji ja, bunker fazom. Bunker fazom moraš se... O, tvoj začin se. Budi ti, naravno. O, super, ja, meni je pri kraju zbog toga. Zelena kesa, ko je zelena? Ima zelena... Zelena kesa, činija, ispod činija... Tu tvoj zelena? Aha, okej, okay. Ajde, šta? Bijem, vidim, kom lijeka man. Vidim, I see us. Kako je lepo nam pogledala, što je vidjela. Malo, lepo malo. Ona malo onako... Onako malo punija, ili? Nije. Kako je zelena? Ja se širke kukove, ali nije. Uzit ću piša. Baš ima lepo facu. Sad daš mi ga baš, ali se mi to pušta. Šta pravi ću? Treba mi sigurno satvarati 400 minuta. Aj sam im pomoći. Idem. Sad ću. Idem. Odmah dođi. Za tobom ljubavi idem. Tako je. Kovolika noć se stazi. Sveri što da... Kako te ne mrzi? Da će biti slobodan toalet ikada u životu. Još se navukla vam sad s nekom krompirića. Pa makar bilo što... Ja sam svaki dan jedan krompirić. Da uđem, eto, to ne samo da izađem, da vidim šta ima. Nešto volim da se krompirića... Opa! Ja pođe, ako se ne se kupam, ali tebe ću pustiti. Kako kupo se sipaš? Pa malo je jedno sam. Ići da takvim na daskama razovar. Ne može niko ti pomogne, što god ti kaže. Buko. To znam, već mi što bilo to. Neću. To bilo terećeno. To je normalno. Ja sam bukvalno se budila i plakala. Budim se i plačem. Znači, iz sna. Da, ne može. To sam nešto. Ne mora ništa znači. Na primjer, meni je... Kad sam sanjala, kad sam bila prvi put. Isto, dva puta mi se desilo. Nisu niko život ne desilo da plačem tako. Isto sam tu ležala i sanjala sam dedu kako je došao onako. Ja problem s bubrezima dosta. I to kad ljudi imaju problem s bubrezima, ovdje im je tamnije oko oči, ovako, skoro uvijek. Da. I on dolazi ovdje na vrata kao i oko crno ovdje sve, oko plavo, teklo, bolestano, ono. Pa manje možda priča, samo nismo da priče. Ja hoću da ga zovem, ne mogu da ga zovem. Tako, baš neko neke, znaš, baš mi je bilo potresno. Plakala sam i baba mi je rekla da, sam, da je taj dan baš išao na kontrolu i da razumeš, da je tad kad je to bilo, da je baš baš je saznao da treba da ide na operaciju, da nije ništa. Znaš, to je okej. Okay. Tako da ne mora ovdje što da znači. Ma ne, ko sam znači, sam mi je teško. Znam, razumem te. Znaš te. Sam mogu bez. Ko sam i ja zove, što znaš, kad ponekad razmislim, ja se više cimam za babu i dedu nego za brata i sestru, ali nikad ne znaš kome je kad suđeno i šta. Tako da.
Meni su svi su kao i tebi, vjerojatno. Svi su ti bitni, svi su... Pa da, svi su nam ovo. Što su meni parovića? Samo parovića. Vidjela si pravo od snimka, kako to svi su tu. Ovo mi se skupila sa jednostavno. Probit će ovo sigurno. Sto pa što. Budite sigurni. Znaš kako te, i te reality ti imaš se da je oštrica. Pa jeste, ali u njenom slučaju ona će da se izdigne sad. Da. Ali će sto godine. Znaš šta, od svega toga mi se sviđalo što nije, na primjer, što nije pljuvala po ovoj Jeleni. To mi se mnogo dopalo, što nije tako napadala, što nije... Da, dobro, okej, dobro. Nisam tebe komentarišao. Komentarišao sam drugu stvar što ste to rekli. Da. Otkačuje se brod slučajno. Da. Šta li će Ružica reći kad ovo vidi? Da li ovo namjerno rade? Ili je samo Filip osjetio dužnost prema jednoj trudnici da izađe u susret? Ajde ti novinaru, idi pišu tekstove, dama. Mnogo glupo što si rekao, mnogo. Da. Idemo sad pozdrav i za Mariju Anu. Šta li će Marija Ana reći? Njen omiljeni novinar masira njenog omiljenog dečka. Odu ja izgledate. Tako ruto proti. Crvena i crna ruža. Je voliš grubo, Miljana? Ljubičasta. Crvena i crna. Pa zbog kičme, ja volim to. Ne, crvena i ljubičasta. Crvena i ljubičasta. Milice, ljubičasta. Milane. Šta se ovo dešava, brate? Tri nešto je popodne. Joj, ako ti uhvati pilota... Ko te nauči da masiraš? Niko je. Milane, ti voliš Disneyevina. I tu. Au, ko je stene oko mene? Nemoj, budala! Tacije. Kretenu izbaće da me idiote. Pa da se ovo snima. Da mu dođe, dajte. Ko bela dana. Ko bela dana. Za to radi. Ana. Nije, meni je skroz dole. Ja nisko nosim. Milane, varaš me na moje oči. Varaš me, dva mi okače. A ti, Ana, kurvo jedna. Ljubavi, što si lep tako? Ana, kurvo jedna. Kurvo jedna. Milana! A ti, Milane, pederčino, da mi se više nisi obratio, pošto me varaš. Varaš Miljanu, Milane. Juče mi izjavljuje ljubav, kaže kad izađe... Ovo ti vraćam, čuti bre. Ti, Miljana, si top, trudna pojaho na tebe. E, Miljana, ovo ti vraćam za Filipa. A, top. Okej. Filip ne jaše mene. La, svi smo naši samo jaši. Kao priča nešto. Učestvujte i vi. Da, kao. 65 minuta unutra. 65 minuta unutra da se okiseli. Ja kažem kumu, što je moguće ovo? On vozi. Ali svi su naši samo jaš. Jo, majko. Nikola, imaš da mi daš 200 dinara? Johnny, šta ima, brate? Jako god prođe, tražim 200 dinara. Nekad sve opet. Sijam. Mrzno, brate. Kija lepotica. Poslećemo. Au, brate, samo da me ne boli ovo trenirobit. To si lijep, tako! Nekad su bile moderne tanke obrve, tanje. Sama. Sve ti lijep, imaš lepoću, imaš nose, ti lepuš. Imam pravilno raspoređene crte lice, nisam ja lep. Miljana, ne može tako leži na tebi, trudna si, alo? Ne leži, na koljenima je. Sve ti lijepo. Vidim kako je na koljenima. Poćeš ti na koljenima. Ne sedi na meni. Pa nije malo umri. Pa nije malo uman, ali mu se i... Ali nije to ovako... Pite sad nešto. Miljana, kako si? Dobro sam. Jel prijaš?
Ivanović. Ako ne uđe Živanović, hoće mi. Ja ti Nikola ne spominjete. Ati, izvini, molim da što spominju. Ati, izvini što ti devojka u realitiju. Ne, što ga spominju. Što te spominju, ovi ljudovi. A produkcija namjerno neće to uvede. E, Ilane. Te ti baš prorozit. Znam, a ih meni prijesam. Ono ti svaki večer kaže. Šta znate? Bane! Bane! Najbolje drugarice sa njegovim. Hoćemo da igramo malo? I on se zbali, a pričala mi jedna devojka koja je Boro, ti, Boro. Poznajem si ti pa. Ko? Miljana. Bubic. O, ja ima Bubic. To je neka nova fora sada. Avo! Neka računak! Je to meni? Pekara čola, šta nudite danas? Ko znači, ko je me buhica? Pola ljudi ne znači. A, u Džeks, brate, k***a. K***a. Tako, dugo se državaju ljudi. Koliko dugo? Ali 8 puta dnevno. Ti otkopčala? Ne, ti si mi ga otkopčala. Ajde, ne mogu da ustanem. Aj, molim te. Šta radi to je tvoje? Okay. Šalimo se malo. Hvala ti puno. Boga mi, Janjuše. Janjuše, ja sam skroz nisko. Da jel čuješ? Duboko ti se zahvaljujem. A kad ovo može, moj kapo mogu ja njegov... Hvala ti puno, Fića. Duboko površnju. Šalim se, nije moja kapa. Moj postoji, u toj je pao, znaš? Šta? U toj kapi je pao. Ne interesujem, prvo ti kažem kako je dalje pao. Šta se opet kad je bio s Anđelom, a nije bio sa... To je zato što je bio s Anđelom, nije bio sa Anom u tom trenutku. Janjuše, jel ti volio da imamo mi trojke? Ne. Trojke me ne interesuju. Milan, ne znači. E, kakav stiko šarkaš? On neće ni dvojku. Nemoj da mi se obraćaš. Kakav stiko šarkaš, ne voliš trojke. Ana, molim ljubavi. Nemoj ni ti također da se obraćaš, a i sa Milanom sam završila. Ma mi samo tako drugarski, on tebe voli. Ti si meni number one. Ma, samo se mene zanima. Kuda si on tebe voli. Duboko sam razočarana. Šta te voli? Ja prvo iznenađena i uvređena. Sada si otišla za mnom. Šta si ti? Morate li javno idite u toalet? Vidimo srce, ali kod je jabučice. Da, moguće si zaspao. Vidi. Ja ušla ovde zbog Milana, što sam zaljubljena u njega i eto. A zaljubljena sam već 2 godine. Sram vas bila. I tebe i njega. Idem da pušim, ne mogu više da gledam i iznervirala sam se. Kako ide pesma, Janjuše? Morate li javno idite u toalet? Petja Njelanski za nođi delila. Znaš kad on peva? O, Jelene, mlad, Jelene. Da. A? Kako se naljuti? Šta ćeš? Šta da se radi? Od ovi oželje... Tana koristi za svađu sa jednom mišićem. Naš? Naš, Milane. Se slaži sa mnom, Filip? Milane. Šta? Od ovi oželje mi ne oželje ništa ne može odnariti. Milane, Ana te ozbiljno koristi u svađu sa jednom mišićem. Ko? Ana te ozbiljno koristi u svađu sa jednom mišićem. Ona se sa mnom mazila, pre si Janjuš. Ja se mazim uvek sa njim. Evo mi ti gdje sam prst. Koji mi prstić prvo davati? Nemo da se... Ajde da benš vam, iznenadi me. Napao za stolom, kroz 5 riječi. Ko je napao? Goli Milan. Hvala Bogu. Ko je koga napao? Neki se oladi sam. Ko je koga napao? Izvini. Izvini. Miža jede. Ana. Šta je to? Ču onda podelimo Milan i ja. Ne, ali stavi na tajnik da se ohladi. Nemo unutra. Stvarno? Da, čekaj da ga... Čekaj. Kako je on napisao? Wow! Varaš me, varaš me, dva mi oka crna. Žiža, vi nećete, što banane, evro, krem, ne vezi. Ne, ne, donet. On će ti malo? Ne znam šta, ne znam šta. Živjeli. Kad si ušla prvog?